A u Zrenjaninu je u toku manifestacija Banatska bajka, leto u gradskoj bašti, tokom koje će biti realizovani različiti programi. Istovremeno, Kulturni centar u svom amfiteatru organizuje i Zrok festival, gde će nastupati zrenjaninski gostujući rock bendovi. Koji programi u organizaciji Kulturnog centra će obeležiti ovo leto i koliko će tokom leta biti korišćen pomenuti amfiteatar, sve to zna naša Tanja. Idemo mi sada uživo do nje i do Zrenjanina. Evo je u amfiteatru. Tanja, dobro jutro još jednom. Šta kažu organizatori, da li je sve spremno za početak Banatske bajke? Dobro jutro još jednom. Ovoga puta, kao što ste rekli, iz amfiteatra Zrenjaninskog kulturnog centra. Banatska bajka je već u toku. Počeo je i Zrok festival sada tokom vikenda. A šta će se sve dešavati organizaciji kulturnog centra još, proverit ćemo ovoga jutra s Ankicom Dostanić iz ove ustanove kulture. Najpre o Zroku koji je počeo i održava se ovde u amfiteatru. Dobro jutro. Dobro jutro. Kao što ste rekli, veliki je broj letnjih aktivnosti Kulturnog centra Zrenjanina i kod nas u toku leta ne postoji ono što se zove letnja pauza. Negde po prirodi našeg posla tu smo da ponudimo određenu vrstu sadržaja, te ono što označava ove letnje mesece koji su počeli jeste početak Banatske bajke koji smo otpočeli 14. juna i trajeće do 24. avgusta sa velikim brojem sadržaja, namenjeni svim generacijama, a ono što je u fokusu našeg interesovanja i po čemu je Kulturni centar Zrenjanina izuzetno prepoznatljiv, jeste da u toku letnjih meseci organizujemo veliki broj rock'n'roll letnjih svirki na otvorenom, tačnije u našem amfiteatru u kome se upravo i nalazimo. Kulturni centar Zrenjanina, znači svake subote u toku jula i prve nedelje u avgustu, organizuje rock'n'roll svirke, prvenstvo dajemo zrenjaninskim bendovima, ali takođe gostovaće i 4 benda, što iz Beograda, Novog Sada, Obrenovca. Tako da veliki broj aktivnosti Kulturnog centra Zrenjanina. Zrok fest organizujemo upravo iz svih razloga da ljubiteljima ove vrste muzike predstavimo muzičke aktuelnosti i bendovske hitove koje oni vole. Na kraju kraju to su da ponudimo određenu vrstu sadržaja koje i tekako izaziva interesovanje kod Zrenjaninaca i Zrenjaninki. Da, Zrok festival je jedna dobra prilika da se iskoristi ovaj amfiteatar koji je zaista jedan lep prostor ovde u samom centru praktično Zrenjanina. Koliko ćete ga ovoga leta koristiti, koliko je zapravo on interesantan i izvođačima, ali i svim onim koji učestvuju u različitim programima? Rani godine imali smo priliku u toku juna meseca da organizujemo i pozorišne predstave, ali nekako na osnovu naše procene odredili smo da rock and roll bendovi, ovo je izuzetno zanimljiv, kažem, prostor, veoma atraktivan u samom centru grada, kao što ste rekli, tako da smo se opredelili da tu organizujemo rock and roll svirke. Pored Zrok festivala, tu je i Banatska bajka koju smo već evo, nekoliko puta od početka ovog razgovora pomenuli. Programi su zaista raznovrsni, u gradskoj bašti se sve to održava. Jeste, svaki dan, znači svakog dana od večernjih sati pa do ponoći, ako možemo reći u gradskoj bašti u okviru manifestacije Banatska bajka, organizili smo u stvari tematske dane, tako da primjera radi četvrtkom se organizuju dečji programi, petkom i subotom muzički, četvrtkom u večernjim satima od 21 sat, takođe i nedeljom od 21, deca imaju priliku da budu u bioskopu na otvorenom i prikazuju se dečji animirani filmovi, najnovije produkcije. Ono što možemo reći, sredom organizujemo multimedijalne večeri, utorkom su vinske večeri, a nedeljom predstavljamo i kulturno-umetnička društva. Ono što možemo reći nije samo prezentacija udruženja i velikog broja muzičkih bendova koji sviraju u samom Zrenjaninu, već možemo reći da imamo i gostujuće bendove, takođe i gostujuće pesnike u okviru multimedijalnih i književnih večeri koje organizujemo sredom. Tako da u zavisnosti od nekog interesovanja ličnog i tog nekog kulturnog senzibiliteta, svi Zrenjaninci i Zrenjaninke kao i gosti našeg grada mogu da pronađu adekvatan programski sadržaj ne samo u okviru manifestacije Banatska bajka, već u okviru svih programa koje organizuje Kulturni centar Zrenjanina. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli smo, ja još samo da podsjetim da je u toku i Korzo Fest ovde u centru našeg grada, u glavnoj ulici, sa različitim zaista interesantnim sadržajima. Toliko za ovo javljanje iz Zrenjanina. Još jednom smo sa vama u našem sledećem javljanju, govorit ćemo o sportu. Studio? Možda karate. Da, da. Da, svako je. O tome posle pola 10. Tako, posle pola 10.